Fudbalski klub Timok dobio je novo rukovodstvo. Klub su preuzeli navijači i prijatelji kluba. Odlučeno je na jučerašnjoj sednici Skupštine Fudbalskog kluba Timok. Svi su digli ruke od kluba, mi kao navijači to ne želimo da dozvolimo, pa smo rešili da preuzmemo stvar u svoje ruke. Čulo se na izbornoj sednici Skupštine Fudbalskog kluba Timok. Novi predsjednik upravnog odbora i predsjednik fudbalskog kluba Timok je Branimir Đorđević. Potpredsjednici su Mladen Vasić i Aleksandar Đorđević, a generalni sekretar Ivan Vučković. Od prošle godine pa do današnjeg dana rukovodstvo fudbalskog kluba Timok u Zaječaru promenilo se nekoliko puta. Dugovanja kluba za to vreme su se povećavala iz dana u dan i rasla. Sinoć je održana sednica Skupštine fudbalskog kluba Timok, na kojoj je potvrđeno da je dugovanje kluba preko 60 miliona. Dosadašnje rukovodstvo kluba, predsjednik Radiša Nikolić, kao i članovi upravnog odbora, podneli su ostavke. Najviše vremena posvećeno je finansijskom izveštaju. Ovo rukovodstvo fudbalskog kluba se u svom mandatu, koje je kratko trajalo, uglavnom bavilo finansijskim problemima. Poslednje 3-4 godine fudbalski klub Timok beleži sve veće neizmirene obaveze za svoje postojanje, istakao je Nikolić. Evidentirali sve obaveze koje fudbalski klub Timok ima do tog 15.6. A vezano za 2016. godinu, pošto ovde piše finansijski za 2016. godinu, ja mogu da vam kažem da je Timok poslovnu godinu završio sa gubitkom od 3.459.795,30 RSD dinara. To je gubitak za 2016. godinu. Što se tiče ukupnog gubitka, kumulativno takozvanog, on 31.12.2016. godine iznosi 21.345.868,80 RSD. To je rezime poslovanja u 2016. i do 31.12.2016. godine. Potraživanje dobavljača na dan 15. i 16. iznose 16.378.696,06 dinara. Trenutne obaveze tog 15.6. su 8.304.608,11 dinara. Pozajmice klubu u iznosu od 3.059.800 dinara. Nefakturisane obaveze za smešta ishranu igrača za sezonu 2016-2017 iznose 93.000 plus 112.840 plus 198.000 dinara, što ukupno iznosi 403.840 dinara. Nisam vam napomenuo da o svim ovim pozicijama koje sam vam izneo postoje dokumenti. Da li su to fakture, da li su to zapisnici, da li su to ugovori, sve ono što bi moglo na neki način da tereti račun fudbalskog kluba Timok. Znači, svi ti dokumenti se nalaze u knjigovodstvu i u prostorijima fudbalskog kluba Timok i kod generalnog sekretara, i posle završene ove sednice, izbor novog rukovodstva, bilo bi jako dobro da se svi ti dokumenti preuzmu i verifikuju i u buduće koriste. Kažem, to je evidentiranje obaveza fudbalskog kluba Timok. Kada smo razmišljali o saniranju i reprogramu dugova, potrebno je bilo da se formira neka mešovita komisija koja bi izvršila reviziju svih potraživanja. Ovo je, podvlačim, evidentiranje obaveza fudbalskog kluba Timok. Pozicija broj 6, nerešene obaveze za ishranu, smeštaj i ugovore po sudskim presudama. 2.472.000. Tužba sudu za trenere 2.200.000 dinara. Tužba i rešenje i sudsko rešenje za zaposlenog u fudbalskom klubu Timok 946.100 dinara. Neizmirene obaveze za seniore u proleće 2017. godine 380.000 dinara. Za mlađe kategorije, dugi niz godina nije fudbalski klub izmirivao suđenje i obaveze iznose 537.335 dinara.
Kada se sve ove sedam pozicije sumiraju, krajnji rezultat je sledeći. Evidentirana dugovanja ili obaveze fudbalskog kluba Timok na dan 15.6.2017. godine iznose 62.248.559,99 dinara. A od toga, znači to nije novo, od toga 27.166.180,82 dinara je pod blokadom. To su sudska rešenja gde je aktivirano izvršenje. Moram da vam napomenem da je to bilo 15.6. Što se tiče kamata, svakog 30. u mesecu vrši se otkucavanje, tako da je to verovatno sada i nešto gore. U finansijskom delu mi kao rukovodstvo nismo imali odgovore kako dalje i kuda napred, rekao je Nikolić. Na toj sednici član upravnog odbora se javio za reč i rekao nam je da u gradu postoje ljudi koji imaju volju da se uključe u rad fudbalskog kluba Timok, koji imaju ideje, koji žele da napuste ovaj stari koncept gde je neko tamo trebao da daje pare, a neko da troši, da će oni na drugi način pristupiti ovom problemu. I normalan, logičan zaključak je bio, svi koji smo tamo bili prisutni, u zaključku mi podnosimo ostavku i organizujemo u što kraćem vremenskom periodu sednicu Skupštine kluba Timok. I evo danas mi smo tu. Fudbalski klub Timok je u sezoni 2016-2017. Zauzeo 10. mesto sa oskudnim i tankim igračkim kadrom, zahvaljujući zalaganju svojih igrača do maksimuma i trenera. I uprkos kazni koju smo imali, oduzimanje bodova, mlađe kategorije su zauzele 10. i 11. mesto. Po proceni mojoj, ali više ovi koji se bave tom strukom, to je slab rezultat. Tu jedino pozitivno i maksimalno su dali roditelji, koji su se maksimalno angažali da se uopšte i te mlađe kategorije takmiče i učestvuju i gostuju, i nije bilo suđenja, ubeđivanja, i kažem, ti rezultati u tamo gde se oni takmiče su po meni ispod renomea Timoka. Bivši predsjednik fudbalskog kluba Timok, Dušan Firović, je deo Timoka bio 6 meseci. I uprkos zalaganjima, trudu, znanju i veštinama koje posjeduje, a i velikoj ljubavi koju gaji prema fudbalu i ovom klubu, kao i finansijskoj pomoći, nije uspeo da se izbori sa nagomilanim finansijskim problemima. Firović je tražio da se tačno i precizno iznesu podaci o dugovanju kluba, kome se duguje i koliko, jer na dosadašnjim sednicama nikada nije podnet konačan finansijski izveštaj. Za godinu dana fudbalski klub Timok je promenio 3 predsjednika, a najspornije je što su na svim skupštinama uvek bili različiti ljudi. Za prvi 6 meseci u 2016. godinu fudbalski klub Timok je potrošio 2.200.300.000. I svi igrači su maltene bili isplaćeni, osim trenera prvog tima, to jest šefa stručnog štaba i generalnog sekretara, koga sam ja pitao na kraju kako da napravimo neku kombinaciju da oni dobiju neki dinar da ne rade celu sezonu džabe. Oni su rekli ne, daj da to igrače zadovoljimo, nama ne treba ništa. I svaka čast na tome. Mogu da kažem da sam ja nešto dao iz svojih ličnih para, tu je Vlada Sandulović, nema tu nikakvih problema, on je najviše dao pare u tom vremenu da se zakrpe neke rupe, za razliku od nekih koji su u to vreme i dalje uzimali od Timok. Ništa ne bi rekao, želim svima, ko prihvati i ko bude mogao da izvuče ovaj klub, ja ću biti uvek uz Timok i uz predsednika, kogod daje, i pomoći ću onoliko koliko god mogu. Samo bih zamolio da ako može, pošto sam ja stalno pričao da Timok ne duguje 22, 3, 4 miliona, nego drugo je preko 50 miliona, a i preko 60 sigurno ima još. Da li može predsednik ili neko da nam ovde pročita jasno kome Timok duguje 60 miliona? Da kažu, Firo, kod tebe za spavanje u tom hotelu kad je bio Vučićić, Marković, Janko, nije ti je plaćeno 1.000.000 dinara. Okej,
da se zna. Ili ovo meni je, da bi ovi ljudi znali ovde kome treba da idu ti 62 miliona. Od toga teško će biti da neko može to da, tu finansiju obezbedi. Ali bi volio da svi znamo, čujemo, da vidimo kome mi dugujemo te tolike pare. E, eto, ovde vidi se da se duguje Timuku, to što je uzeto neki ljudi koji su ovde bili u lokalnoj samoupravi i prenosili sredstva na televizije, na ovo, to je manje bitna stvar. To su 100, 200 miliona, bitni su i 60 miliona, gde su ti milioni otišli, kako su potrošeni i kome mi treba da vratimo 60 miliona. Možda, ako su te neki ljudi koji su oštećeni, možda će neko da ima razumevanja, pa će da obezbedi te pare da vrati. Ako je to, da ne kažem, nešto na neki sumnjiv način, ja ne bih želeo. Eto, toliko, ja se izvinjavam što sam se javio, hoću da kažem da za 6 meseci, koliko sam ja bio predsednik kluba, klub ne duguje ni jedan dinar. Znači, obezbedili smo, rekli smo, 2 miliona i 200, 300, svi su igrači primili plate, ja sam na to ponosan i na rezultat na koje je Timok bio. Uvek ću da pomognem koliko mogu, želim vam sreću. Dugovanje kluba, kako se čulo na sednici, su više od 60 miliona. Na sednici se najviše govorilo o finansijskim obavezama, ali predsjednik kluba Nikolić je samo delimično obrazložio finansijska dugovanja, a mnoge stvari su ostale nejasne, poput preciznih finansijskih izveštaja o tome šta se i koliko kome duguje, konkretno imenom i prezimenom. Nikolić je odgovorio da se najviše duguje za porez. Skoro 9 miliona je za porez. Metropolis televizija potražuje, to je u sudskom sporu, potražuje 8 miliona. Znači, po fakturama oko 7 i nešto i neka klauzula ugovora poslednja obavezuje na još jednu ratu, tako 8 miliona. Pozajmica ustanove ili kako se sada zove sportsko-poslovno društvo Timok, to je sportska hala tako zvana, ona je pozajmila u dva navrata 4 miliona i 250 hiljade i to je u blokadi. Oni su tužili, morali su, direktori morali su da postupe da te pozajmice pretvore da blokiraju fudbalski klub Timok. Dolaze ishrana i smeštaj fudbalera. Dolazi, tu je fakturisan recimo asfaltiranje ovoga parkinga, tu je igrači, svi koji su 2013. godine potpisali ugovore, vrlo malo je izmireno njima to, i trenerima. Oni su svi tužili i svi su negde na relaciji od 500-600 hiljada, to je 4-5 hiljada evra su tužili, tužili su treneri. Tako da sve to kad se sumira, nešto je u blokadi, a nešto je pod pretnjom, jer sudska rešenja su izvršena, ali nije plaćana blokada, tako da u ovo 62 miliona, evo kažem, a koliko se ja sasećam kada sam to radio, to su najveće. Kako će se završiti taj spor sa Metropolisom, to je pitanje. Ovo oko poreze je jasno i sa igračima jasno, oni su svi sudske sporove dobili i blokirali su. Kako će dalje to ići? Hoću da dodam i sledeće. Ja sam sa ovim stanjem posle upravnog odbora upoznao i aktuelno gradsko rukovodstvo. U više navrata smo razgovarali i moram da vas upoznam da to dobro znate, da od 17. februara zakon o sportu je sasvim drugačiji nego što je bilo do 17. februara. Tako da su mogućnosti da budžet učestvuje u saniranju ovih obaveza i u poslovanju, sve dok postoji blokada, nema zakonske osnove. Mi imamo budžetirana valjda 7 miliona, ili kako? 5 plus 2. Znači, 5 ili plus 2, ne znam kako, je budžetirano za 2017. godinu. Nažalost, posle 17. februara nemamo učinu da se to koristi. Tako da tu priču o tome da će iz budžeta, da će ovo da zaboravimo i mi smo od grada dobili terene koje ne plaćamo. Ta ustanova ili društvo privredno Timok, odnosno sportska hala, daje nam poslovni i stari i novi deo poslovnih prostorija, svlačionica i prateće sadržaje, daje nam terene i vrlo malo su nam pomogli oko održavanja terena. Mi smo dva pomoćna terena napustili, a glavni i dva pomoćna održavamo ličnim angažovanjem, davanjima i prijatelji kluba nam pomažu i tako smo to
prolećni deo prvenstva ipak imali za treninge i za odigravanje utakmice. Druge mogućnosti zaista nema mogućnosti da se direktno budžetskim sredstvima ovo stanje sanira i pitanje da li bi neko... Pored toga što mi kao rukovodstvo na čelu sa mnom nismo zaustavili i popravili to finansijsko stanje, mi smo se u proleće 2016. godine od pozajmica zadužili 3 miliona i 53 hiljade. Da bismo isplatili obaveze trenera Nebojše Vučićevića, koji nam je onemogućavao registraciju igrača, i jednog trenutka smo bili izbačeni iz takmičenja i morali smo da platimo 300 hiljada za ostale sudske takse, i tako smo nastavili takmičenje. I evo, jasno vam je zašto smo se mi predali, zašto smo podneli ostavku, zato nemamo rešenja, i evo, dobro da se pojavaju ljudi koji će možda nešto učiniti da ovaj klub i dočeka tu 100. godinu. Nakon izglasane ostavke dosadašnje uprave kluba, fudbalski klub Timok preuzeli su navijači i prijatelji kluba. Svi su digli ruke od kluba, a navijači to ne žele i neće da dozvole, pa smo rešili da stvari preuzmemo u svoje ruke, rekao je Mladen Vasić na izbornoj sednici Skupštine. Tako da na predlog navijača predlažemo Branimira Đorđevića za novog predsednika upravnog odbora. Nadam se da ćete to da se složite svi i da krenemo zajedno da rešavamo ove probleme. To je to. Mi imamo neki plan, a sad kad budemo bili izabrani, krenut ćemo lako u sprovođenje jedno po jedno. Izabrano je novo rukovodstvo fudbalskog kluba Timok. Za novog predsjednika upravnog odbora i predsjednika fudbalskog kluba Timok izabran je Branimir Đorđević. Potpredsjednici su Mladen Vasić i Aleksandar Đorđević. Članovi upravnog odbora su Marko Mojsin, Mladen Nešković, Ivan Bradić i Bojan Stevanović. Generalni sekretar kluba je Ivan Vučković, predsjednik nadzornog odbora Mario Radovanović, a članovi nadzornog odbora Miloš Timotić i Ivan Stevanović. Novo izabrani predsjednik kluba Timok Branimir Đorđević se zahvalio svima koji su glasali za njega i ukazali mu poverenje. Ispred navijačke grupe Otrovi odlučili smo prvih nedelju dana 10 kad je videlo, kad smo videli u stvari da od pomoći grada i prevernike grada skoro niko ne stoji ispred fudbalskog kluba Timok zbog navodnih dugova i odlučili smo ako možemo da uzmemo stvari u svoje ruke da spasimo klub. Mi ćemo pokušati, ne obećavam ništa konkretno, ali obećavam da ćemo dati sve od sebe, bar koliko toliko da držimo klub. Šta se te još da kažem? Imamo neke predloge kroz raznih dešavanja i akcija kao članstvo i očekujem da svi vi ovde koji ste prisutni podržite to. Uplaćivanjem nekih donacija, sponzorstva, kroz raznih drugih akcija, kroz razne koncerte, turnire futbalske i tako, kroz sportske dešavanja. I nadam se da će svi da podržite ovaj predlog i tako da se zahvalim. Nemam puno šta više da kažem, treba da krenemo da radimo na tome i to je to. Mnogi ne vide izlaz iz ove finansijske krize u fudbalskom klubu Timok i nerealno je da klub bude u ovako lošoj poziciji i to samo nekoliko meseci koliko ga deli od obeležavanja veka postojanja. Izborna sednica Skupštine fudbalskog kluba Timok održana je u velikoj sali gradske uprave.